Suica. Pour 1 minute 30. Hvala vam lijepo. Brojke koje smo danas čuli su vrlo frapantne, ali ujedno mislim da nisu obeshrabrujuće, budući da imamo pred nama strategiju i samo je moramo znati implementirati. Ja želim zahvaliti našim izvjestiteljima, gospodinu Papanikolaou i gospođi Sklizdevskoj. Želim se zahvaliti i želim kazati ne, ovo nije izgubljena generacija. Smatram da je ovo generacija visoko obrazovanih ljudi, generacija dobro informiranih ljudi, generacija vrlo informirane mladosti. Samo im trebamo dati i znati dati šansu. Smatram da brojka od 2 milijuna nepopunjenih radnih mjesta u Europi, o kojoj govore statistike, je velika, jer to znači da imamo nesrazmjer između tržišta rada i obrazovne strukture. Imam nekoliko konkretnih zahtjeva od Europske pučke stranke za mlade, koji su pisali Europskoj komisiji i ponudili nekoliko rješenja. Ja ću ih ovdje ponoviti, a to je smanjenje poreza kompanijama za mlade koji imaju manje od 30 godina. Isto tako da se uvede praksa za vrijeme školovanja, tako da nemaju samo teoretsko znanje, nego da imaju i praktično znanje, i isto tako da se harmonizira legislativa u svim zemljama članicama kako bi se mogle povećati investicije i kako bi se stvorila business friendly atmosfera. Što se tiče garancije za mlade, podržavam je, ali smatram da treba povećati ta sredstva, jer ne mislimo da ćemo moći ugasiti vatru s jednom žličicom vode. Merci madame Suica. La parole est maintenant à madame Gal Pelch pour 1 minute 30. Köszönöm szépen, elnök asszony, tisztelt biztos úr, tisztelt képviselőtársaim! Azzal szeretném kezdeni a hozzászólásomat, hogy mélyen egyetértek a jelentésben foglalt megállapításokkal. Valóban ez az első ifjúsági stratégia, amit fel tud.